Nikola Jeremić, Ko je kriv? U planini, na visini, kraj ispaša i salaša, živeli su sasvim tiho luta Kraša i miš Jaša. Toliko su dobri bili da su ljudi govorili: od Salaša pa do Srema marljivijeg lutka nema, niti ima boljeg miša od Salaša pa do Niša. No uprkos takvoj hvali drugovi se posvađali, pa su ljuti u grad sišli, stanovnike sve obišli i, da bruka bude veća, zamolili dobre ljude da im sude. Za suca se javi deda. Molim, neka bude reda. Dragi suče, ja sam Raša, mali lutak sa Salaša. Žalim se na miša Jašu, nastanjenog na salašu. Jednom, kad je sa mnom bio, knjige mi je pokupio sve od reda. To je strašno, slušaj deda, ajde da ga izlupam. Idite se i mir tamo, dozvolite drugoj strani da govori, da se brani. Dragi suče, ja sam Jaša, sivi mišica Salaša. Zaista je tako, ali mi smo, znate, drugovali. Uzeo sam na poslugu i vratio natrag drugu. Ja ga zato i ne krivim, ali ljudi, dokle živim, tužit ću ga zato što je izgrizao knjige moje, izbušio na tenane i s jedne i s druge strane, pa sad svaka knjiga, eto, više liči na rešeto. Osudi ga, dragi deda, izlupaj da mi se kuši, buci mu rep i uši. Molim mir i više reda. Sad je jasno, bar izgleda, da je Jaša krivac glavni. Protestujem, sude slavni. Istina je, što bih krio, knjige sam mu izbušio, ali zato Rašu krivim. I verujte, dokle živim, gonit ću ga preko suda. Pa vidi čuda, govori ovde krivo. Suđenje je zanimljivo. Dozvolite da produži. Pamćenje me dobro služi i znam da sam s puno žara srico slova iz bukvara. Kad u njemu, ko u priči, slovo što na žabu liči, ima miris starog sira. Oprostite meni mišu, volim stvari što mirišu, pa mi slovo ne da mira. Vrpunjim se tamo amo, hoću da ga probam samo. Štrpnem posle za kraj, oho, ukus izvanredan. Tad pomislim, šta me briga, sir je to, a nije knjiga. Ajde, Lelu, vidi smije. Ne štampa se knjiga sirom. U pravu ste, samo molim, pošto sira i ja volim, nek ostane među nama. To je Raša sa Salaše večerao na knjigama. A ja, jadnik, nisam znao da je knjigu zamazao, pa sam tako mnogo jeo da me stomak zaboleo. To mi je deda lutak. Dozvoli nam za trenutak da batine livu glavu. Idite se i mir tamo. Ne slažem se i predlažem. Mesto kazne, bolje samo u zapisnik da dodamo 2-3 reči. Redak jedan, da je lutak neuredan. A krivice što se tiče, ne dužimo više priče. Niti Raša, niti Jaša, već čobani mudre glave, što sir dobar prave.